Knjiga vam predstavlja. Šest dinara, 12 kopri. Dobar dan, dobar dan. 6 dinara kopri. Idem crne oči. 12 kopči! Si čorav! Ja mislim... Vidiš? Nisam. 6 dinara na ulici bilo, ja se sagao da uzmem. Nije mi baba dobro pertlu vezala. Stanem pertlom na nogu i savijem se. I breću se kao proštac, pretunim se preko sebe. To da si vidio nema ni na najsmešniji kućni video. Razbijem glavu, urgentno su me vozili šili. 12 kopči bi stavili. CT glave mi radili, nisu ništa našli. Bog ti za 6 dinara, tako da se nagradi. 6 usradi. Pa šta ste se uopšte saginjali za 6 dinara? Mislim. To si nelogično! Koristili su te za samovolju sirobre! A moja baba je kući sama sa metalerima! Baba! Dobar dan želim. Dobar dan, sedite. A odmah ću sesti. Vaša majka. Dobro. Sad ću vam pokazati nešto, vi ćete mi reći šta vidite. Zanima me vaš prvi utisak, prva asocijacija. Dakle, ono prvo što budete pomisliti, to ćete mi reći. Može? Ajde da vidim šta ste. Ha! Krupnjača! Šišmiš. Krupni. Šišmiš veliki. Sad se drago s njima pozabaviti.